Žena mi... isto, znaš, taj prvi kontakt kad ideš uspostaviti isto najteže. Ja sam uvijek, koju god sam ženu osvojio, uvijek je bio ulet sličan. To je nevjerojatno kako padaju na istu stvar. Imaš neku šablonu, imaš. O, jesi mi znamo, nego jesi ti išla u... Znaš, kao... Ja, da, znaš. Da. I onda ono, Marina, onda se ono krene, nisam ja Marina, ja sam Ivana. E, ajmo, i tu si ju dočekao. Da. Da. Idemo na kaficu. Mislim, da... Lako je svoj. Dobro, mislim, dobro, lako. Ja na poslu, znaš, ja recimo... Sve zavisi od dvoje. Gdje god sam radio u firmama, znaš, ovim starim i tako dalje, uvijek nekog upoznaš. Ili, ne znam, na porti ove žene što radi, ili vatrogasnice. Znaš da ima žena vatrogasnica? Ima, znaš, ima. Da. To, pa onda, ne znam, ove radnice za strojem, znaš. A, to je dobro zbaviti. Pa to ti je, ne može... Kako im priđeš? Sleđa. Ne, mislim. Aha, ono kao trebate generalni direktor, znaš, ja izmislim bez veze. Ova ostavi sve ono kao i ovo, haha, šala, znaš. Aha, kao, da, naša, ideš na... Volio sam se našaliti. Na oni vole na geg, to vole. Na geg. Da. Vole oni hovi. Vole, još gori je konj s golfom u odijelu. Ulašteni knjigovođa, samo poratiš. Pa. Mislim, ono, jel... Čovjek se zaljubljuje u nepoznato, u neočekivano, a ne u, znaš, ono... Da. Pa jasno, da. Živi s mamom u Zapruđu, u dvostranom stanu, znaš, ono, nema šanse. To treba biti lud. Znaš, žene vole lude, a zašto ne znam.